Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Pre nekoliko dana komesarka za proširenje Evropske unije Marta Kos izjavila je da neće dati Evropska unija Srbiji ni jedan dinar dok ne ispuni pravosudne reforme onako kako treba. Ona je to rekla evropskim, demokratskim, civilizovanim rečnikom, a neki su ovde iskoristili tu njenu blagoću u izjavi kako bi učinili neku relativizaciju svega toga, napravili zamenu teza, a mnogi čak i u potpunosti falsifikovali tu njenu izjavu jer nije im išlo u korist. Dobrodošli u 357. izdanje serijala Šta je bilo, dragi gledalci. Pričamo o tome šta se dogodilo juče, a to je da je Marta Kos napokon i eksplicitno u izjavi medijima rekla da državnom vrhu u Srbiji, odnosno državi Srbiji, neće biti isplaćen ni jedan jedini evro iz fondova Evropske unije, isplate nema sve dok se Srbija ne dozove pameti i vrati na onaj pravi evropski put. Na ovim su najviše zakukali ne samo Aleksandar Vučić i ovi njegovi, već i ovaj drugi deo ruske kolone, levi Putinov povodac u Srbiji, i njima nije dobro. Pre nekoliko dana kada je Marta izjavila da neće biti ništa od ovoga, kada je tamo to sve rečeno u Briselu, ovde su to smatrali da to nije dovoljno jako, tvrdo, čvrsto, te da u stvari može, na primjer, ona sutra da da Vučiću te pare. Naravno da to nije istina, znali smo mi koji razumemo rečnik evropskih političara, koji se razumemo u politiku, koji se razumemo u medije i znamo kako to sve funkcioniše. Međutim, to nije bio razlog da ova zlonamerna ruskokolonaška strana u Srbiji to iskoristi, eto, jednostavno kako bi prevodila žedne preko vode svoju publiku i svoje pacijente. A šta konkretno kaže Marta Kos, šta je rekla u toj izjavi posljednjeg dana aprila, evo, ja ću vam sada pročitati, to je bilo vrlo kratko, ona je dala jednu izjavu u kojoj je govorila o više stvari, to je jedna onako kako je kao periodično urađena konferencija za štampu, između ostalog on je tu pomenula i ovo što se tiče same Srbije i što se tiče ovog novca. Tako da ona ovako kaže, u najavi stoji da je Evropska unija obustavila finansijsku podršku Srbije zbog politike Beograda prema pravosudnom sistemu. Znate već to, znate ove kontroverzne zakone, kriminalne zakone koje nemaju veze sa ljudskim pravima, sa Evropskom unijom, ali imaju sa Rusijom veze. Znate, i onda vi imate ovdje ljude koji su protiv Mrdićevih zakona, a takvi su zakoni u Rusiji, a oni su za Rusiju, a oni su protiv Evropske unije. Znači, još jedan paradoks koji je praktično, kao što vidite, možemo samo da izazove smeh kod čoveka, jer neverovatni su ti antievropljani koji su protiv Mrdićevih ruskih zakona, oni prorusi, su protiv Mrdićevih proruskih zakona, beloruskih, severnokorejskih, a oni su kao za ono pravedne zakone, sve koji imaju Evropskoj uniji, a mrze Evropsku uniju. Neverovatne stvari koje kažemo, ono, može čovjek samo da s time pravi neku komediju i da se dobro nasmeje. No, ajde vidimo šta je rekla Marta Kos. Ona kaže ovako: u ovom trenutku obustavili smo sva plaćanja Srbiji u okviru plana razvoja, jer ponovo vidimo nazovanje u pravosudnom sistemu, odnosno u ispunjavanju tih pravosudnih normi koje treba da budu na tom nivou koje zahteva Evropska unija, pa između ostalog i ova Venecijanska komisija. Dok se ovo ne ispravi, zemlja neće moći dobiti finansijsku podršku Evropske unije, rekla je Kos na konferenciji za novinare i zaključila: Srbija mora da se pokrene. Srbija se neće pokrenuti pod ruskom kolonašem i ruskim kmetom Aleksandrom Vučićem, to svi znamo. Neće se pokrenuti ni ako ruskog kmeta i antievropljanina zameni drugi antievropljanin koji će samo tražiti iste izgovore kao Aleksandar Vučić i verovatno probati da iskamči nekakve pare, na primjer evo ove milijarde iz Evropske unije, a nastaviti da bude verni sluga rob, odnosno najniži sluga rob ruskom tiraninu Vladimiru Putinu. Malo po malo ljudi će shvatiti da ne može jedna demokratska tvorevina nikada da podržava u suštini nekog tiranina
ko je nedemokratski, pogotovo nekoga ko je jako blizak i ko ima jako dobru saradnju sa najvećim neprijateljem demokratije, a to je u ovom trenutku Putinova Rusija. Neće niko da trpi Aleksandra Vučića koji je dopušten na teritoriji Srbiji, ovde bude jedna ruska baza, pretpostavlja se da ovde više ima ruskih obaveštajaca i kontraobaveštajaca nego u Kaliningradu ili u Moldaviji, što nije normalno. Neće dozvoliti Evropska unija da se sa teritorije i srce Evrope destabilizuje čitava Evropa, da se daju Rusima pasoši, da se njihovim špijunima, operativcima, kriminalcima i teroristima ovde daje oskočna daska da prave nered i haos po Evropi. Država koja je odlučila bude otpadnica od Evrope u samoj Evropi ne može da doživi drugačiju sudbinu. Nažalost, građani Srbije će imati štetu od toga, to je sigurno, ovo je samo početak. Svakako, znate da ove tranše nisu jednokratne, već one idu s vremena na vreme, idu periodično. Evropska unija izdvaja veliki novac, dragi gledalci, za države koje su kandidati za Evropsku uniju, a tek možete zamisliti koliko izdvajaju za one koje su članice. O tome sam pričao u jednoj od prethodnih nekoliko emisija, baš iz ovog serijala Šta je bilo. 1,5 milijardu evra koje je sada trebala da dobije Srbija, građani Srbije, da je poštena vlast, taj novac bi trebao da ode za bolnice, domove zdravlja, za putnu infrastrukturu, za ekologiju, šta god hoćete, birajte, je jako veliki novac. Ja ću još jedan puta podsjetiti, to je sada 1,5 milijardu evra, do sada između 7 i 9 milijardi evra je primila Republika Srbija na taj način novca. Podsjetit ću vas samo na ovih 1,5 milijardu evra još jedan puta, da gospodar Aleksandra Vučića i mnogih još ovde u Srbiji, ovi koji hoće da ga smene, i njegova država nisu u zadnjih 50 godina dali 1,5 milijardu evra Srbiji. To su činjenice, nisu nikada pomogli na taj način, nisu ništa doprineli Srbiji i njenom društvu, ni na koji način. Možete da birate na sledećim izborima opet na koju ćete stranu, izbori se bliže, a dragi gledalci, ja završavam sada ovu seriju, odnosno ovu epizodu serijala Šta je bilo, na taj način da ne ulazim već u one predizborne priče, iako je to sad sve aktuelnije. O predizborju, odnosno šta se tu sve dešava, šta se događalo, šta će se dogoditi, ajde malo i da predviđamo, kada će izbori i slično, pričat ćemo u Dnevnik uživo. Dnevnik uživo, dragi gledalci, ide svakog ponedeljka i petka u 8:30 uveče. Dnevnik uživo kao specijal događa se onda ako se dogodi neka specijalna situacija, onda posvećujemo cijeli jedan specijal. Do tada ponedeljak i petak uveče u 8:30 Dnevnik uživo. Takođe, ne zaboravite da zapratite i ostala 2 YouTube kanala iz mreže Jordan Creek YouTube channel, to je kanal Tulipanska posla i to je kanal Jordan Creek TV. Na društvenim mrežama nas pronađite i tamo pokupite pregršt informacija, pogotovo oni koji su vezani za Jordan Creek YouTube kanal i sve što se nema objavljuje. Na Facebooku Tulipanska posla, na Instagramu Tulipanska posla, na X-u ili bivšem Twitteru to je Jordan Creek. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji, ja vas srdačno pozdravljam odavde iz Beograda i vidimo se uskoro u sledećem izdanju serijala Šta je bilo. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?